Kako lep kostim imaš, ne mogu da se nagledam. Bako, ne ometajte se. O, šta je to? To, imam sreće. Neka se i meni posreći, molim te. Dobro. O, ne sviđa mi se ovo. Ne, morat ću da jedem to strašno. Bako, smiri se. Svakako ja počinjem. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Kakva zanimljiva stvar. Pitam se šta je to. Dobro, vreme je da ispunim zadatak. Idemo. Nije loše. Bilo malo ljuto, ali svidelo mi se. Eto, drži, sad si ti na redu. I šta da radim sa ovim? Da, shvatila sam. Nešto se plašim da probam ovo. Jao, kako ljuto. Izgleda da će sada biti požar. Ajoj, kako peče. Moram brzo nečim da se rashladim. Hitno mi treba pomoć. O da, to je baš ono što mi treba. Da, kako prija. Sad mi je mnogo lakše. Šta to baka radi? Ti si me spasila, Mila. Daj da te zagrlim. Ne treba. Hvala ti. Dakle, da vidimo koje nam je sljedeće, jelo? Wow, kako lijepo. Ovog puta imam sreće, to. Ovo nije ono na što sam računala. Pa eto, opet ne učestvujem u igri, to nije fair. Pa dobro, neka se ljuti. Izvoli, ti počinješ. Da. Pa ja ne volim šarene stvari. A ovdje su sve boje duge strašno. Sigurno mi se ovo neće svidjeti. Fuj, ne mogu ni da gledam to. Pa šta da se radi, moram da liznem to. Slušajte, ukus uopšte nije loš. Šta je sa mojim rukama? Jesam li se razbolela? Kako si lepa, imaš sreće. Sada ja. Pa zašto ne izlazi? Hajde. Dobro, nema veze. I ovako ću se snaći. Baš je ukusno. Super! Boko, pogledaj se u ogledalo. Wow! Neverovatno, pa ja sam sada moderna. Hvala, balerina kapućina. Drži. Ovo uopšte nije bilo loše, moram još malo da probam. Pa gde će ti toliko stati? Nema više šteta, bilo je ukusno. Šta se dešava? Šta je ovo? U koga sam se pretvorila? Evo, bako, pogledaj. Ne, sad sam klovn. U pomoć. Kako da vratim sve nazad? Halo, ustaj. Da, to tebi kažem. Moramo da vidimo šta smo dobili. Kako neprijatno. To, posrećilo mi se. Blago meni. Nije loše. Ne, držite me. Drži se, unuko. Verujem u tebe. Prosto užasno. Pa ja sam vegetarijanka. Okej, nema drugog izbora. Fuj, kako odvratno. Gadno. Što je ovo? Kako ste bezobrazni? Sad ću ja vam pokazati. Eto vam. Eto. Tako vam i treba. Dakle, ko je sljedeći? Izvolite. Dobro, ja imam ideju. Sad ću malo poboljšati ovo meso. Treba će mi ovakva mreža. Stavljam meso odozgo. Tako je. A sad mi treba i izvor struje. Sad ću dobro ispržiti ovaj komad mesa. Tako je. Počinjem. Ajoj. Da, sve spremno. Može da se posluži. Dodat ću malo začina. I mogu početi da jedem. Jedva čekam. Baš me zanima kakav je ukus. Nije loše. Sve vidjelo mi se. Jao, kako ti je dobra frizura. Ajoj. Hej, da otvorimo zajedno možda?
Hajde. O, ovo već izgleda veoma ukusno. Pa dobro. Da vidimo šta smo dobili. Ne radim ništa, dobro je. O, ja ću probati ovu tortu. Odlično, ovog puta imam sreće, super. Pa dobro, hajde da počnemo. O, kako lepo miriše. Jedva čekam da probam to. O, ovo je divno, odlična torta. Šteta što ne mogu da je pojedem. Baš mi se sviđa. O ne, šta se dešava? Smiri se, sad ću da sredim to. Izvinjavam se, sad je red na balerinu kapućinu. Dobro, naravno. Izvoli, draga. Evo, unuko, jedi. Fuj, sa ovim nešto mora da se uradi. Ja znam šta. Dakle, ovo ću skloniti. A sad ću skloniti višak fila. Tako je. I moram da oblikujem tortu. Mislim da mi dobro ide. Još malo i gotovo je. Super, ali ipak nešto nedostaje. Šta je ovo? Zrna kafe? Zabavno, mogu da iskoristim to. Ukrasit ću šolju sa njima. Ovako. O, da. Eto, pogledajte kako je lepo ispalo. I još nešto. Da, gledajte. Dodat ću malo šlaga. Sipat ću odozgo. I dobit ću penu na našoj šolji. Nice. O, savršeno. O, svaka ti čast. Vrlo je lepo ispalo. Eto, sada može da se jede. O, da. To je preukusno. Ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Ja izgleda da se u nju uselio đavo. Neka brojalica odluči ko će da otvara. I... to sam ja. O ne! Kakav užas! Da vidimo. O, to je lako. Gotova sam. O, da? Blago meni. Smiri se, sad je moj red. Pa dobro, buba švabo, da ti pokažem kako se to radi. Eto, to je to. Okay. Sad si ti na redu. O ne, to je nemoguće. Možda da ne gledam. Onda se ništa ne vidi. Pa kako da te uhvatim? Zašto stalno bežiš? Sad ću te srediti. Gde mi je papuča? Sad si gotova. Prebit ću te. Ja. Od mene još niko nije živo dišao. Treba mi veća papuča. Tako je. Jel ti jasno, Joj, unuko, zašto plačeš? To je samo palačinka od buba švabe. Dobro, sad ću joj pomoći. Pružit ću joj prvu medicinsku pomoć. Dakle, ja sam doktor i gde mi je alat? Da, evo ga. Sad ću reanimirati našeg pacijenta. Budite oprezni. I tako je. Nema pulsa. Smiri se, unuko. Spasit ćemo ovog nesrećnika. Ups. Čini se da je pacijentu baš loše. Balerina kapućina. Samo se ti ne brini, molim te. Jadna buba švaba. Bila je tako mlada. Da, ostao je samo ugalj. Možda je tako čak i bolje. Da probam. Bože, još su je pojeli. Jadna. U ovakvom stanju ne mogu da je pojedem. Fuj, gotovo. Završila sam zadatak. Ne brini, draga. Ej, zapravo, mi smo malo zauzeti. Joj, čini se da je neko zaboravio da iznese smeće. Kakav smrad. Ovog puta imam sreće. Eto, opet. Oh no! Nemam sreće, tako sam se nadala. Balerina kapućina,
počni. Da li je obavezno da to radim baš sada? Mogu li kasnije ili uopšte neki drugi dan? Kako odvratan smrad? Možda da zapušim nos i bit će mi lakše? Probat ću. Fuj! Kako odvratan krem? Hitno moram doradim nešto. Da, šlag će biti taman. Da, ja obožavam šlag. Baš je ukusan. Pa dobro, na tebe red. Možeš da počneš? Okej. Jao, to izgleda loše. To je šlag. Hej, a balerina Kapučina, mogu li da uzmem tvoj šlag, molim te? Hvala ti, draga. Treba da dati još nešto. Imam ovdje korpu sa svežim bobicama. Baš mi trebaju sada. Šta se uopšte dešava? Smiri se, ja znam šta radim. Sad ćete sve sami vidjeti. Za početak ću uzeti šlag. Stavit ću ga odozgo i što više. Tako je. A sad ću poređati sveže bobice. Ovako. Samo pogledajte kakva lepota je ispala. Pravo remek delo. Unduko, ja si videla? Sada to može da se proba. Izgleda baš dobro. Sad ću proveriti kakav je ukus. O ne. Kako to? Ovo uopšte nije pomoglo. Ukus je i dalje odvratan. Kao što je bio. Fuj. Sad ću povratiti. Ne, samo ne u moju torbicu. Dobro je. Lakše mi je. Drži, hvala. Nema na čemu. O Bože. Torbica može da se baci. Ups, pa izvini. Hoćeš krofnu? Baš nezgodno ispalo. Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba Švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovdje? Vidi kakva velika buba Švaba puzi po mom krevetu. Znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi namještaj. Imat ću ovakvu sobu. Vidi, Sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. To su moje police. Dobar dan, uđite. Kako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman. I igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaj da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao. A vi ste najbolji majstori. Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moramo obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smeš ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo.
Jesi se zaglavio? Stvar? U redu, mogu i sama. A ti ide odavde. Uzet ću sintepon. I zalepiti ga ovde. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup. U pravu si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. A, to sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. A, evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti, Ljeni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne diraj to. Ne može. Pusti to. Ostavi ga. Dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum. Sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nisam utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna. Stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlavaću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Okačit ću je ovdje. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao,
društvo, imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posjetu, zabavit ćemo se. O, stigli su, dolazim. Pogledajte kako je lepo ovdje. Hajde da zapalimo selfie. A ovdje mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme, ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kaves. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. O, prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. O, to nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislila Wednesday. Za početak ću uzeti pucketave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa?
Smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija. Skloni je, skloni je. Uj. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završio sam. Okay. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. To je bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činija. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenom. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se i Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću ih na drugi sprat. Tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jao, moje oko! Šta se desilo, Wednesday? Ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala, to je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa.
O, da. A, ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? O, tačno, imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. O, prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. O, tačno. Pozvaću svog druga. Hej, zdravo. A donesi mi slatkiše? Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. O, u tom slučaju treba mi... šta da izaberem? Jo, tačno. Uzet ću ovo. Hvala, evo ti. Vidimo se, ćao. Super, sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. O, super, to je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte, ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću safil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filmom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, neverovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu umjesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi, baš ste mi pomogli. Sve spremno, eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. Da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super. Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon.
Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. Ideja? Mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. Kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste?